Izađi iz mase, da za tebe zna se. Izađi iz mase, da za tebe zna se. Dragi prijatelji, želim se da vas pozdravim za početak, da vam se zahvalim na svoj podršci koju pružate i meni lično i Pokretu Živim za Srbiju i Listi suverenisti. Danas sam ponovo htela ovako malo neformalnije da vam se obratim. Smatram da je u redu da ponekad sebi dam za pravo da malo iskočim iz okvira zvaničnih i da poneke stvari ovako kažem koje su mi na srcu, privatno, dakle više privatno, manje da se manje da se ustručavam i da onako kažem sve što mi je na srcu. Tako da ja smatram da je sasvim okej da ponekad sebi dam vremena i prostora i za ovakav način obraćanja vama. Ovaj video će ići na moj profil, ali ukoliko bude okej, ukoliko bude adekvatan, verovatno će ići i na stranicu Pokreta Živim za Srbiju, kao i na YouTube kanal Pokreta Živim za Srbiju. Zapravo, ja sam uvek nekako, trudim se, kao i svi mi što se trudimo, da kada se obraćamo vama sa stranice Pokreta Živim za Srbiju, da budemo odgovorni, ozbiljni, da budemo zvanični, i sve je to u redu. I mi politiku doživljamo vrlo ozbiljno i to je zaista jedan odgovoran posao i to je sve u redu. Ali pošto smo mi svi ljudi, smatram da je u redu ponekad sebi dati ovako malo prostora i reći prijateljima, ovako makar i virtuelnim, šta osjećamo, šta mislimo, šta nam je na srcu itd. Mislim, to je potreba zapravo svakog čoveka, jer nije na kraju krajeva ni dobro stalno biti u tim nekim okvirima zvaničnim. Prosto i svi ste vi ljudi, na kraju krajeva smatram da i vi možda želite neke odgovore i ovo je možda jedini način da dobijete te neke odgovore. Tako da, za početak samo želim da kažem, ja sam zapravo, ovo današnje moje obraćanje je nekako izazvano jednim jučerašnjim događajem o kojem ću vam pričati danas, ali pre svega, hajde da napravim jedan uvod vezano za samu politiku i vezano uopšte za mene u toj politici. Politika u cijeloj ovoj temi i u svim ovim pričama zapravo bio je iznuđen potez. Dakle, to je jako važno da ljudi shvate. Onog trenutka kada smo mi razumeli da se politika bavi nama i našoj deci, tog trenutka smo shvatili da je potrebno da se i mi bavimo tom politikom, kako ne bi ta politika kreirala naše živote. I mislim da tu nema ništa neobično, ništa nenormalno, ništa nelogično. Tako da, ja sam doktorku Jovanu Stojković upoznala 2019. godine, nažalost, tek tada, trebala sam je upoznati recimo godinu i po dana pre toga, ali vi znate da smo to pričale i ona i ja, dakle, jednog dana će se o tome više znati. Dakle, neki ljudi su tu sprečili da se ona i ja upoznamo, ali nije to poenta ove priče. Poenta priče je ta da sam ja i dr. Jovana Stojković, naravno ona je ušla mnogo ranije u politiku, ali i ja i ona smo ušle jer je to bio, ponavljam opet, iznuđen potez. Dakle, niko od nas nije htjela da bude političar u onom smislu kakvim nas ljudi predstavljaju i doživljavaju. Pokret Živim za Srbiju isto tako nastao kao jedan roditeljski, da kažemo, front, blok, kako god hoćete, opet iz jedne nužde. Tako da, mi smo, eto, ušli u politiku tako, doktorka Jovana Stojković, opet ponavljam, mnogo, mnogo ranije. I u jednom trenutku ona mene pozvala da budem njena zamjenica i moram da vam kažem, sve što ja znam o politici, sve što znam o događajima, o dešavanjima, ja sam naučila od nje. Ali ne tako što je ona meni, kad govorimo o teritoriji Republike Srbije, kad govorimo o politici Republike Srbije, kad govorimo o političarima koji tu bazaju 35 godina, 20, 15 godina, dakle, apsolutno sam to naučila sve od nje. Ali ona mene nije učila tako što je rekla, Milina, vidi, to ti je tako, to ti je tako, to ti je, dakle, nije ona meni kreirala moje stavove na taj način što mi je nešto nametnula, nego što sam ja posredno iz njenih obraćanja, iz njenih intervjua, iz njenih tekstova, članaka zapravo učila o svim tim stvarima i o svim tim ljudima. Vi da ste mene pitali pre 5-6 godina neke stvari koje sad znam, ja tada pojma ne bi imala.
Tako da ja sam sad stvorila, da kažem, to znanje moje i skreirala sam određene stavove o svim bitnim stvarima. To je, smatram, jedino kvalitetno i pravo znanje kada vi na takav način neke stvari učite. Tako da, opet ponavljam, nikad ona meni nije rekla to ti je tako, to ti ovaj je ovakav, ovaj nije onakav, čisto da znaš, nego sam ja to znanje sticala vremenom, polako, i to je sad već, mogu da kažem, slobodno jedan formiran stav o svemu. I tu je naravno mnogo sam i čitala, mnogo knjiga sam pročitala, mnogo tekstova i tako dalje. Uglavnom, opet ponavljam zašto vam to sve pričam, zato što mislim da i vi zaslužujete neko objašnjenje odakle ja u celoj priči, zašto sad baš ja, eto, posle toliko godina i škole i studiranja i svega, dakle, kad govorimo o pravnom fakultetu, otkud ja sad u politici koja ima i tekako veze sa pravom, naravno, ali opet, kako da kažem, tek sam se za politiku opredelila od skoro. I možda nekima neobično odakle ja u cijeloj toj priči, ali tu su naravno određeni dubokolični razlozi. Vi znate da vi morate da se bavite politikom da ne bi se ta politika bavila vama, tako da sve to ima svoje, da kažem, zašto i zato. I prosto to je tako pa je tako. E sad ono što ja nekako uvek, ja od kad sam ušla u tu politiku i uopšte od kad sam se počela baviti tim svim stvarima, i vi ste ipak izloženi određenim komentarima, izloženi ste i nekim kritikama, izloženi ste javnosti, i uvek tu, naravno, ako neko nije spreman, takve stvari onda krenu kako ne treba. I zato sam se uvek trudila da budem i odmerena i profesionalna i zvanična i da nemam, recimo, tu neku komunikaciju kao sad, recimo, nezvanično i privatno, zato što mislim da to stvara jedan prostor gde ako neko nije spreman za određene kritike i određena pitanja, da to onda neće odvesti na dobro, odnosno na dobar put. Ali eto sad kako sam već imam neko iskustvo i kako ja vas doživljavam kao prijatelje, mislim da je sasvim u redu da vam se na ovakav način i obratim. Mislim da nema u tome ništa loše. Juče se desila jedna situacija koja nije zapravo ništa novo na našoj političkoj sceni i uopšte kada govorimo o nama. To je da su ljudi prokomentarisali jedan potez doktorke Jovane Stojković, ali opet moram i za to da napravim jedan uvod. Jedan potez doktorke Jovane Stojković kao nešto što nije prihvatljivo u politici. Naime, neko je prokomentarisao kako je doktorka Jovana Stojković pre, ne znam, nekog vremena blokirala na Twitteru neke ljude. I onda jedan prokomentarisao kako ona nema prava da blokira nikog i kako ona mora da odgovara na pitanje i mora da trpi to sve zato što je u politici. Gde sam ja rekla da apsolutno nema obavezu da trpi ukoliko je neko vređa, ukoliko neko postavlja neka maliciozna pitanja i zajedljiva pitanja, ukoliko neko je dobio već 10 puta odgovor, traži 11. put da mu se isto odgovori, jer to je prosto opet jedina mogućnost da se mi, naravno i ona i ja i bilo ko od nas, zaštitimo od svih tih, trovača i od svih tih, negativnih stvari, uvreda i svega ostalog, pa i pretnjim, dakle, bude svega tu. Gde su oni rekli kao, u smislu, ba, zna se gde se to rešava, u fazonu kao, obratite se policiji, tužilaštvu ako vam neko preti, ali mora da ona trpi kao i uvred, mislim, nisu rekli da trpi uvred, ali rekli su mora da trpi, ne znam nija šta, na tim društvenim mrežama. Ja se naravno ne slažem sa tim, smatram da to nema veze sa vezom, iz razloga što kao prvo mi od tužilaštva da tražimo nešto da nam pomogne ili da procesuira ove koje prete, koje proganjaju, od toga nema ništa. Dakle, pokušavali smo 100 puta da se obratimo tužilaštvu, ne samo zbog nas, obraćali smo se tužilaštvu i zbog određenih pitanja koje su nam, i problema koje su nam drugi predočavali. Tužilaštvo nema nameru da se pokrene, tužilaštvo nema nameru da stanu u zaštitu nas, pa i vas.
Tako da ta priča, ako vam neko preti, ako vas neko proganja, rešavajte to u tužilaštvu i u policiji, a na Twitteru budite pravi političari, pa istrpite sve, dakle to, ta priča ne pije vodu nikako. Tako da to sam htjela da vam kažem, čisto da znate, dakle ukoliko neko krene da vređa, ukoliko neko krene da preti, ukoliko neko krene da proganja, mi imamo sva prava legitimna da sebi pomognemo i da tog nekog lika ili ženu ili muškarca, nebitno, stavimo na blok. Dakle, mi nemamo obavezu da trpimo nikog, posebno nemamo obavezu iz razloga što ono što smo mi proživjeli, što proživljavamo, niko od tih komentatora nije nikada osjetio na svojoj koži i mi naravno ne želimo drugima zlo i nemam ni nameru da ja sad nekom želim zlo koje smo mi proživjeli, ali u svakom slučaju bitno mi je samo da shvatite, da razumete poentu, dakle mi ukoliko nemamo zaštitu, a nemamo je, i ukoliko trpimo sve ono što trpimo, mi apsolutno imamo sva prava da određene ljude, određene pojedince stavimo na blok i da naprosto sebi pomognemo, pošto nam niko drugi neće pomoći i pošto ni tužilaštvo, ni sud, ni policija, dakle ne rade svoj posao, mi imamo sva prava da pomognemo sebi. E sad, to je isto bitno da kažem, ljudi ne znaju mnoge stvari, ja se uvijek suzdržavam i to je negde moj stil, da ja nikada ne govorim ljudima generalno, da ne bi to ispalo, mislim, ne govorim im o svojim mukama i o tome što proživljavamo, da ne bi ispalo kako kukamo. To nije popularno, znate, vi kada krenete da pričate kako je vama teško ili šta ste proživjeli, onda kaže, pa nemojte kukati. Juče mi je jedan rekao, kaže, kad sam mu ispričala par stvari što nam se dešava, me rekao, kaže, što se treba da plačemo? Rekao, ne treba da plačete, samo treba da razumete da naprosto mi više nećemo da dozvolimo da puštamo ljude da pričaju ispod naših i da nam komentarišu neke naše ili fotografije ili neke naše ove postove na takav način, gde nas vređaju, gde, ne znam, nas ono proganjaju, maltretiraju i tako dalje, nemamo razloga zašto bi to radili. Tako da ne treba niko daleko od toga, mislim, ova je poruka iza njega, dakle ne treba niko daleko od toga da neko treba da plače, dakle ne treba niko da plače za nama i nema potrebe za takvim komentarima, jer mi ne tražimo da neko plače za nama, niti kukamo, niti dramimo, ali je činjenica da smo prevelik teret poneli za ovaj posao. Pritom smo marginalizovani svude, dakle nema nas po medijima, nigde. Uzeli su nam stranicu Pokreta žena za Srbiju sa 75.000 pratilaca. Dakle, ništa to nije bilo dovoljno. Ni ovo sa što nam rade nije dovoljno. Potrebno je tako da se gine, da se srlja, da se gubi licenca, da se izgubi posao, da imamo stalne, konstantne progonitelje koji nam apsolutno ne daju mira danima. Tako da, to su sve neke stvari gde ja naravno vama nisam vam ni desetinu ispričala onoga što se dešava, jer sam uvijek se trudim da budem i ozbiljni i profesionalni i smatram da svaki posao za sobom vuče neke terete, naše tereti su preteški, ali o tome nismo pričali i nemamo ni nameru da preterano nešto sad, opet ponavljam, kukamo, iz razloga što to svakako nije u našem maniru i nije, mislim, u našem stilu sad da mi na tome dobijemo neke bodove. Onaj ko bude hteo da glasa za ovu priču i onaj ko bude hteo da pruži podršku doktorki Jovani Stojković, hoćem to uraditi. Ukoliko ne bude bilo dovoljne podrške, znate šta, mislim, jasno je da prosto ukoliko ne postoji podrška, da u tom smislu onda naprosto ljudi možda imaju neko bolje rešenje i možda znaju na drugi način da sebi pomognu. Mene su postavljali pitanje danas i juče sam dobijala pitanje vezano za ovaj zakon i vezano za socijalnu kartu. Znate šta, taj zakon je nažalost počeo sa primjenom 1. marta, dakle danas, i
ne znam što da vam kažem vezano za celu tu situaciju. Mi kao vanparlamentarna opozicija tu ne možemo ništa. Možemo da komentarišemo taj zakon u jednom negativnom kontekstu i svakako da je on loš, ali ljudi, vi da bi nešto promenjali, potrebno je da imate podršku narodu. Ako toga nema, onda džaba sva moja priča, sva moja obraćanja, obraćanja doktorke Jovane Stojković, svi YouTube snimci i tako dalje, od toga nema ništa. Tako da vi ako znate, ako neko od vas zna bolji način da se promeni ti zakoni nakaradni, ukoliko neko od vas zna bolji način da se, neki, da se sistem promeni, da se nešto desi na bolje, slobodno neki istupi, nikakav problem. Još sam samo jednu stvar htjela da prokomentarišem juče to što se dešavalo. Mi stalno viđemo komentare kako doktorka Jovana Stojković ima potrebu da uđe u parlament i da samo zauzme tu fotelju i da dobije stolicu i da dobije poslaničku platu da se uhlebi. Alo ljudi, doktorka Jovana Stojković sada ima veću platu nego što je plata poslanička. Znači ona faktički, ukoliko bi postala poslanik, ona bi imala manje novčanih primanja nego sada što ima. Tako da, ajde da isključimo ovaj, konačno već jedan put taj moment gde se stalno to vrti, ko papagaj pojedinci to vrte kako ona hoće, poslaničko mesto. Ne, apsolutno ne. Ona, naprotiv, imaće čak i manju platu ukoliko postane poslanik. Međutim, u ovim okolnostima političkim, gde se politika svima smučila, prosto ljudi ne mogu da poveruju da postoji neko ko hoće nešto da promeni iskreno i kome nije stalo do nekih para i do neke fotelje. Tako da mi prvo moramo da neke stvari naučimo i da razumemo, pa kada razumemo stvari da postoje ljudi koji hoće nešto da urade i kada razumemo da postoji dr. Jovana Stojković koja ima taj i taj cilj i kojoj nije cilj poslanička klupa i poslanička plata, nego da se dođe u poziciju da se nešto menja, znači kada to shvatimo da postoji takva žena, takav lekar, onda će nam biti sve drugo lakše da razumemo. Tako da samo sam to htjela da kažem, ljudi koji su blokirani ne treba da budu ljuti što su blokirani, već treba dobro da razmisle zbog čega su zapravo došli u tu poziciju da ne želimo prosto da slušamo određene komentare i da ne želimo da slušamo uvrede, da ne želimo da slušamo pretnje, a o tim progonima da vam ne pričam, dakle to će biti posebna priča kad se steknu uslovi i kada dođe vreme za to, zato što mislim da ćete sve što ja budem ispričala tumačiti kako mi kukamo, pa da ne bi bilo da mi kukamo i da ne bi bilo da se mi žalimo, da mi kukumavšimo, onda sam ja zaista tu sad suzdržana, ali verujte mi da ovaj, pojedinci zaista vrlo vredno rade na tome da nam zagorčaju svaki dan i da, kako da vam kažem, da mi ostanemo i bez posla i bez licence i naše porodice da ostanu bez primanja i tako dalje. Eto, toliko o tome. A što se tiče doktorke Jovane Stojković i štete koja je naneta, reći ću vam samo da ona zbog cijele ove priče i zbog toga što su je drugi lažno prijavljivali, ostala uskraćena za to da aplicira na mesto veštaka. A evo ja sad vama postavljam pitanje, ko od vas bi bio spreman da sve žrtvuje i da žrtvuje svoju karijeru i svoje eventualno napredovanje zarad jedne teme, odnosno više tema, dakle dr. Jovana Stojković zastupa više tema, dakle, zbog svih tih tema koja su od opšte koristi, od opšte dobrog, a za uzvrat imamo to da dobijemo komentare i sami znate kakve. Dakle, kako je njoj stalo do politike, onda kako je, ne znam, mislim, da ne ponavljam, vidite sve na Facebooku šta ko piše. Dakle, vi ako krenete u neku priču čestito i ukoliko pretrpite sve moguće nedaće u cijeloj ovoj priči i nakon toga vam neko kaže da ste vi neiskreni, da ste vi, ne znam, ovakvi, onakvi, svako od nas bi se vrlo dobro zapitao od vas, svako od vas, od nas bi se vrlo dobro zapitao da li to vredi raditi, da li ima smisla to raditi sebi i svoje porodice, da se vi zalažete 7 godina za nešto i da vam posle neko tamo nezahvalan kaže ti si, ne znam, ovo ti si, ajde ti dođe druže pa da vidim tebe, hoćeš ti bolje, hoćeš ti žrtvovati jedan svoj dan da uradiš nešto dobro za ovo društvo. Tako da mislim da je jako bitno da razumemo ovaj, stanje stvari,
gde smo, šta smo, ko nas okružuje i da razumemo dobro sve kako treba, sve činjenice da skupimo na jedno mesto i da onda damo neku svoju procenu. Tako da eto, za sada toliko, ne znam šta da vam kažem, pišite mi u komentarima kako vi gledate na sve to, a ja ću gledati da vam se isto tako obratim, ponekad ću sebi dati za pravo da vam se ovako malo neformalnije obratim. Mislim da je to sasvim okej. Na kraju krajeva, eto, i vi zaslužujete neki moj komentar ovako mimo tih nekih zvaničnih okvira. Čisto samo onako da vidite šta mi je na srcu, šta mislim, kako razmišljam i da podelim taj utisak sa vama. Tako da za sada toliko, sve vas mnogo pozdravljam i obratit ću vam se nekom drugom prilikom. Prijetan dan!